I dragi moji svi, evo me sa još jednim videom organizacije. Ovo pitanju je organizacija kuhinje, tačnije jednog malog njenog dela. Moja kuhinja do duše nije niti mnogo mala, niti mnogo velika, sve zavisi, kažem, kako ste vi navikli u ostalom kako imate kuhinju. U svakom slučaju, jer nemam mnogo vremena, a imam mnogo nereda, a mene užasava realno nered. I pretpostavljam da svi vi ili bar većina vas ima neko mesto gde samo onako baci stvari koje odložuje dok kuva, da li je to folija, kese, suđeri, prašak itd. Tako ja sve to guram u taj jedan ormarić ispod sudopere koji imam i bukvalno kada mi nešto treba, to dok iskopam, dok nađem, je haos i onda se samo još dodatno izoliram. E, danas sam rešila da ovo bude predprolećno čišćenje, da, čišćenje pre svega, a onda organizacija, jer u tom ormariću vlada haos i moram prvo dobro da ga očistim, a to znači da prvo sve povodim iz njega, pa onda da operem i sortiram stvari dalje kako će mi biti najlakše, jel, u njemu da se snađem. Tako da ovo za vas može da bude i motivacija za čišćenje koju obožavate i koju svi tražite i kažete da vam je super ta varijanta, jer onda i vi se naterate nešto da radite i da čistite. Tako da možete krenuti sa mnom. Kažem, ja imam svašta nešto i tako da će ovo biti verovatno organizacija u nastavcima, jer ću danas, pretpostavljam, stići samo ormarić. Cilj mi je posle ormarića da sredim frižider. Također da ga prvo operem, očistim sve i onda sortiram sve onako lepo. Tako da, ja ću da vam danas pokažem kako to izgleda u mojoj varijanti. Ukoliko vam se sviđa, ukoliko vam treba neka pomoć gde možete nešto naći, slobodno pitajte. I da ne dužim, krećemo da radimo. Pokazat ću vam kakav nered vlada u mom ormariću, a onda ćemo sve da vadimo. E, vidite o čemu vam ja pričam. Ja imam ovde i bojler koji dodatno mi pogoršava, odnosno smanjuje prostor. I onda tu ima svašta nešto nabacano, ja ni ne znam tačno šta, ali sad ćemo mi to sve videti. Ormarić je sada prazan. Ja sam napravila sredstvo za čišćenje, neko kao prirodnije tipa, znači nije ovo kupovno. U svakom slučaju ostavit ću vam recept, odnosno kako se pravi, u opisu videa. Fenomenalno je, lako se pravi i super miriše i super je za apsolutno sve sanitarije, za skidanje kamenca i tako dalje, ali to drugi put kad budem to radila, tako da ćete to već vidjeti. U svakom slučaju sa njime ću sada da očistim prvo ovaj ormarić, pošto sam, kao što ste vidjeli, sve iz njega povadila. Kao što vidite, vrat ormarića, sve sam oprala unutra, znači sada je apsolutno sve čisto. Sada evo imate priliku da vidite, ovo je sve što sam povadila iz ormarića, odnosno sve stvari koje mi se nalaze u ormariću.
Ono što sam ja sada kupila za organizaciju mog ormarića i ono što će mi trebati, ajde počnemo od ove jedne neklizajuće podloge, nju već znate kako izgleda, stavit ću je kao podlogu u ormarić i zaštitu za bolje čišćenje, ovakve jedne slovo kao male vešalice, dve korpice, jednu znate već kako izgleda iz videa sređivanja ormarića kupatilskog i jedna ovakva korpica. Zatim će nam trebati jedna, da kažem ovako, plastična dublja kutija koju ćete vidjeti posle zašto. Zatim jedna ovakva polica koju također možete pročistiti u kupatilu ili u ovom slučaju u kuhinji. Također jedna ovakva žičana poličica i jedna ovakva fascikla ili kako se to zove. Imate kartonske, ja sam kupila plastičnu providnu. I sada ćete vidjeti kako ću šta iskoristiti. Prvo ćemo uzeti ovu neklizajuću podlogu, obeležiti je i iseći onoliko koliko nam je potrebna. Kao što vidite, podlogu smo postavili i sada dalje sledi sortiranje. Ono što mi je ostalo na stolu jeste još ova guma za otpušavanje, neke četke, korpica jedna koju sam još odvojila za sortiranje, u nju ćemo staviti salvete. I ovako bi izgledao moj ormarić posle sređivanja. Vidjeli ste u prvobitnoj varijanti da sunđeri koji su mi stajali na ovome nisu mogli, odnosno ormarić nije mogao da mi se zatvori od sudopere koja viri, tako da sam ih prebacila dole. Mislim da je ovako mnogo preglednije. Ne znam da li se slažete, da li vam se dopada. Meni se mnogo dopada, pre svega što sam sve očistila. I evo vidite. Ovdje su mi tablete za mašinu, iza je so, ove sad sredstva su mi, da kažem, sve na jednom mestu, polije više nisu razbacene, znači kada mi nešto treba, bukvalno mi je na dohvat ruke i vratim. Salvete su mi opet, da kažem, u korpici sortirane, dalje one kutije iza što vidite, njih ni ne koristim svakodnevno, one su za jednokratnu upotrebu. Tako da sam ih pozadi stavila, otpušač također je pozadi, ali opet dostupan i šta mi je tamo pozadi, četke. I ovo je još ostalo na vratima, sunđeri, tako da ormarić sada, kao što vidite, može nesmetano da se zatvori. I to je današnja moja organizacija ormarića. I tek sad, verovali ne, sam skapirala ove četke, vidite ove koji mogu da se zakače, evo i druga, znači samo zakačiti i rešiti posao. Ovo je naknadno snimljeno, verovali ili ne, samo da vidim je li može ok da se zatvori,
tako je, ništa ne smeta. Znači, ovo sam naknadno videla kada sam nastavila ovdje da se vrtim po kuhinji, tako da, da, ovo je super. Znači, ovdje možete još svašno nešto da zakačite ukoliko želite i to je sad stvarno to, eto. I ja sam danas sa svojim poslom zadovoljna, započela sam sezonu sređivanja, kako sam rekla, predprolećnog sređivanja kuhinje. Nadam se da sam dala neku ideju, da sam vas podstakla da vi malo sredite bilo koji svoj prostor, nije uopšte važno koji, bitno da vama posle toga bude lepo, da ga uredite najbolje što možete. Meni je ovo olakšalo stvari, stvarno sam zadovoljna i pre svega što sam ga, da kažem, očistila, zato sam rekla da je ovo i motivacija za čišćenje. Ono što dalje zaista mi sledi jeste detaljno sređivanje kuhinje. Prvo sam rekla, posle ovoga definitivno ide frižider, a pustim danas, snimit ću i to, uradit ću. U svakom slučaju ovo bi bilo za sada. Rekla sam, ići će ovu organizaciju u nastavcima. Nadam se da vam se dopao video, da ste uživali. Ukoliko jeste, obavezno stavite jedan like, subscribeujte se na moj kanal ko nije i zapratite moj Instagram profil. Ljubim vas sve puno i vidimo se u novom videu.